Daleki dome moj, sjedim u praznom vagonu, na pustom peronu, putem dok vetar vitla suvu travu i prašinu kovitla. Zvižduci se u jedan stope na temperaturama što tope, točkovi ubrzavaju i škripe, tamo su neke precvale lipe. Nasloni prazni, po njima natpisi razni, imena šašava i luda, okuda idem, kuda. Daleki dome moj, u samoći, u tami, da smo i ti i ja usamljeni sami. Udaraju točkovi ravnomjerno, prolaze udaljeni predjeli usporeno, kao drage slike neke iz zavičaja, a ipak daleke. Tamo je kuća, tamo je dom, u rođenom tlu mom, onde gde sam niko, ne čeka me više nitko. Udara voz o prugu, tvrdu vijugavu i dugu, stanica će zadnja moja doć i tada ću sam putem poć. Daleki dome moj, uvek sam ostao samo tvoj i svi vozovi će proć, a ja ću tebi, samo tebi doć. Daleki dome moj.